I evo, ponovo smo u studiju televizije Zana Plus. U nastavku pričamo o edukaciji i pripremama za porođaj. Rade je naravno Niški dom zdravlja i ja na početku rekao, ja nekako nisam išla u tu školu i nije ranije bilo te škole, pa je bilo sve u redu, ali ove mlade mame vole sve da znaju i da se pripreme za ono što im sledi i čini mi se da to jeste dobro. Šta se tamo uči, koliko to traje, ko sve pohađa tu školu, ima li tata tamo, o tome između ostalog u nastavku pričam sa mojom narednom gošćom, sa mnom u studiju Marina Vukić, ona je patronažna sestra Niškog doma zdravlja. Marina, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Evo, krenula nova grupa, je li tako? Tako. Polaznika škole, 7 časova, kažete, traje. Tako je, da. I vi im tamo sve objasnite. Jeste. Što se tiče patronaže, pored terenskog posla koji mi obavljamo na terenu, mi učestvujemo i kao deo tima u psihofizičkoj pripremi trudnica za porođaj. Naši časovi su 5. i 7. Na tim časovima mi pripremamo buduće roditelje za negu deteta i za dojenje. Aha, zato vi ono kad dođe beba, onda vi stupate na scenu. Vi ste mi poneli ovde jednu lutku bebu jednu, jel da, na kojoj vi pokazujete roditeljima šta i kako radi. Šta je važno kad dođe beba? Nekako se svi prepadnemo, jel da? Naročito kada je prva beba u pitanju, kada su prvorotke, onda su svi zbunjeni. Mnogo toga očekuju i kada nisu pripremljeni, brzo se razočaraju. Tako da smo mi tu da ih pripremimo, da budu i psihički i fizički pripremljeni za dolazak novog člana porodice. Sve trudnice koje prisustvuju našim časovima su smirenije, pripremljene i kada odemo u toj prvoj našoj poseti, posle izlaska iz porodilišta, sve je mnogo lakše i opuštenije. Jel da? Zahvaljujući nama. Da, pa to verovatno sa mamama. Priča moj kolega, svaki put kad pričamo on tome, on kaže, ma ja išla na to kao, lepo je to s lutkom kada radiš, ali kad se ja upetljah kad je došla beba, pa nešto mi se ruke ukrstiše, pa nije baš bilo tako prosto. Jel da? Tako je, tako je. Mnogo lakše kada radimo sa lutkom. Metodom životne demonstracije mi njih uvodimo u sve te male stvari koje ih čekaju kada dođe prava beba. Jeste da je lakše sa lutkom, ali mogu da vam kažem da su oni veoma onako i nežni prema lutki. To doživljavaju baš onako kao da je to prava beba. Jel da? I evo, ajde sad, doneli ste mi lutku. Šta sad radimo sa tom lutkom? Šta zapravo vi njih obučavate da rade? Prvi dan kod kuće, na tom času, mi njima pokazujemo kupanje, položaje za kupanje. Veoma je bitno kako uzeti bebu. Mi njima pokazujemo da je veoma bitno držati vratni deo kičme. Palac stavljamo iznad na ramenu, a 4 prsta iza kod bebinih leđa. Uzimamo bebu preko ruke, ovako, i samim tim beba nam dođe u ovom položaju. Kada smo bebu prebacili preko ruke, beba je ovako sigurna i možemo joj pustiti, ne moramo više pridržavati vratni deo kičme. Pokazali smo položaj, a onda i redosled kupanja. Kreće se od kosmatog dela glave, peremo jednu rukicu, drugu, kružnim pokretima, leđa, spuštamo se na nogice i na kraju gluteus. Postupak... Posle toga sapunjanje ide istim redosledom od ozgo na dole i ispiranje ide preko naše ruke. Znači, mi držimo ruku, a onda, na primjer, ako to mama radi, ako mama drži, tata je tu da posipa ili obrnuto. To prvo kupanje savjetujemo da baš tate budu prisutni. Čak i oni da drže bebu. Jer su oni jači, porodilje su malo onako slabije zbog samog porođaja. Tako da tate su veoma uspješni u tome. Jeste, i nekako se i oslobode, čini mi se, kada spuštamo bebu u kadu ili ne u tim prvim danima? Prvih 15 dana savjetujemo da kupanje ide preko ruke.
tek posle toga, kada se sredi pupčanik, mogu bebu da spuštaju u kadicu. Veoma je bitno paziti pupčani patrljak u početku, a kasnije pupčanik, sve dok se ne sredi, da se ne nakvasi. Naš savjet je da pupčanik u kućnim uslovima obrađuju 2 puta dnevno, ujutru i uveče, i kada kupaju bebu i kada hoću da operu bebu ili tako već, obavezno tetra pelena ide preko pupka i veoma je bitna zaštita pupčanika. Da ga ne bismo nakvasili. Dobro, to izgleda ovako. Evo imamo mi pupčanik. Pokazat ću vam. Ova beba nam je spremna. Aha, to je neka sređena beba. Dobro. E, pokazat ću vam sada pupčani patrljak. Evo. Nekako čini mi se da oko toga najviše brinu roditelji. I to izgleda ovako. Tu je štipaljka. Da, brinu. I mi njima savjetujemo kako da vrše obradu. Aha, samo ka kameri ako može. Potrebno je dezinfekciono sredstvo. Uglavnom je to Oktanisept. Mogu uzeti i neko drugo. Sterilne gazice 5x5 i prska se i sa jedne i sa druge strane. Jednom gazicom sasušimo pupčanik ili sačekamo na sobnoj temperaturi da on sam upije i stavljamo gazicu oko pupka ovako. Znači ide oko pupka, motamo. Dobro, zašto stavljamo oko pupka? Ide oko pupka, tako tim štitimo pupak da ne bi došlo kada se desi da se slučajno beba u piški ili tako, da ne bi se direktno nakvasio. I da se ne bi inficiralo to, jel da? Tako je, i samim tim veoma je bitno da pupčanik bude iznad abdomena. U tome i pomaže štipaljka, a i sterilna gasa. Aha, dobro. Veoma je bitno držati suvim, znači pupčanik treba da bude suv i obrada ide u kućnim uslovima 2 puta dnevno. Uglavnom to oni čekaju nas da mi to njima pokažemo. Da vam kažem da nije baš tako jednostavno dosta od što ste mi pokazali, evo ja sada gledam, ali dobro. Oni i sa nama u tom prvom času vežbaju. Vežbaju i onda nauče kako to sve. I onda bude mnogo lakše. Dobro, ovo je sad sve važno što ste nam kazali. Ima tata na časovima, ima mama na časovima, ima na sreću i baka na časovima. Tako je. Na našim časovima mi insistiramo da budu prisutni i budući očevi. Tako da trudnice dolaze u pratnji ili budućih očeva ili baka. Lepo je raditi timski i lepo je kada oni zajedno vežbaju, tako da veoma i uspešnije savladavaju te tehnike kada su u paru i kada je tu neko njihov. E li ima više tata ili više baka? Pa više tata, naravno. To je dobro. Ja nekako mislim da ovi mlade tate sada da baš vole da vode računa o deci, jel da? Sam ja to loš utisak stekla ili ne? Jeste, jeste. Čini se da podjednako brinu i mame i tate o bebama. Roditeljstvo je sada stvarno u odnosu na prethodnih generacija podeljeno, što je veoma bitno. U tome smo i mi zaslužne, zato što insistiramo na tome da učestvuju oba roditelja i kao i u prvim danima, tako i u odrastanju deteta, veoma je bitno da u nezi, odgajanju deteta, učestvuju oba roditelja. Što se tiče i psihičkih i emocionalnih stabilnosti tog deteta, to veoma doprinosi. Jeste, i nekako mi se čini da se više i tata prisustvuju u porođaju. Je li ima neki tata da se izjasnio da želi da prisustvuje? Ima, je li da? Ima, naravno. I kod nas postoji mogućnost. Pre korone je tako bilo. Tako da je jedan od uslova je prisustvo školici za psihofizičku pripremu trudnica za porođaj, da bi oni mogli da učestvuju na porođaju. Znači moraju da prisustvuju našim časovima da bi mogli da dobiju dozvolu da prisustvuju i porođaju. U porodilištu. Da budu i u porodilištu. Dobro. Šta još učite vi, ove naše mlade buduće mame? Pored tog 5. časa na kome, to je prvi dan kod kuće, to je naša današnja tema, naš čas je i 7. Na tom času pričamo o dojenju, prednosti i značaj dojenja.
i položaj za podrigivanje. Tu su opet tate prisutni, naravno, za to. I sa njima vežbamo te položaje, a sa mamama kako postaviti pravilno bebu na dojku i kako pravilno dojiti i pripremiti se za dojenje. Još u porodilištu, naravno, a posle toga i kod kuće. I kod kuće. Kako se drži beba da bi podrigivala? Uspravno, ali tako? Naravno, postoje više položaja za podrigivanje. Tako da, eto, jedan, kao što sam vam malo pristup pokazala, jedan od položaja kada uzimamo bebu preko ruke, isto tako možemo i bebu da stavimo prema nama i u ovom položaju isto beba može da da se drži za podrigivanje. Da li će beba podrignuti ili ne, to je sada sve do same bebe, ali naš zadatak je da mi njima savjetujemo da one obavezno drže bebu. Dobro, ili lupkamo negdje ili ne? Ne, nema potrebe za tim. Sljedeći položaj je kada bebu treba staviti preko ramena. Znači, mi prilazimo bebi obavezno sa pelenom, ne nosimo bebu u vazduhu. Dobro. Znači, mi prilazimo bebi, stavljamo na ramenu i podižemo se zajedno sa bebom. Isto tako ispuštamo bebu. Nije dobro držati bebu dugo u ovom položaju. Znači, ako beba želi da podrigne, to će se desiti vrlo brzo. Ako ne, možemo je brzo ispustiti. Kasnije možemo držati bebu i preko noge. Isto ovako uzimamo, znači palac gore, četiri prsta iza, kao za kupanje, i stavljamo preko kolena. Šta znači kasnije, Marina? Kasnije kad beba malo ojača. Dobro, posle mjesec, dva, posle koliko? Pa posle 20-ak dana. Posle 20-ak dana, dobro. I jedan od položaja, isto mame kada doje, mi savjetujemo da, znači, kada mama sedi, drži bebu, znači, u lakatnoj jami je beba oslonjena i veoma je bitno da kada doji, da beba bude na strani kao i mama što je prema bebi. Znači, beba okrenuta prema mami. Isto u tom položaju, kada mama završi podoj na jednoj dojici, može da blago podigne bebu pored sebe i u tom položaju isto može beba da se drži tako isto za podrigivanje. Aha, došlo. Je li važno da beba podrigne? Ako beba unese u toku dojenja više vazduha, onda naravno beba će podrignuti i potrebno je da je ne bi mučio taj višak vazduha u stomačiću. To znači da ne moramo besomučno da držimo ovaj bebu 20 minuta, pola sata čekajući da podrigne, ali tako? Ne, ne treba. Znači ono uopšte ne mora da podrigne? Ne, ne. Aha, dobro. Znači ono će odmah podrignuti ako ima problem. Ako ima potrebe. Tako je uvukla više vazduha. Tako je. Veoma je bitno da, znači, od samog, kako mama postavi bebu na dojku, od toga zavisi da li će ona uneti vazduh ili neće. Znači, pravilno postavljanje bebe na dojku je u tome i to nam i pomaže da beba nema potrebe onda i da podrigne. Pa dobro, sve je to jako važno i jako korisno. Ono što sam htjela da vas pitam, to je, sad sve smo prošli kroz tu školu, evo sad to je sve što pričate, je li tako, ili imaš nešto? Pored toga i priprema prostorije za bebu, tu gdje će biti beba, to je na tom petom času, opet se vraćamo. Savjetujemo da soba gdje će biti beba sadrži što manje nameštaja, da krevet bebin bude uz mamin krevet, da temperatura u sobi bude 22 do 23 stepena, ali 22 je maksimum, a ne onako da napravimo da bude, da ne može se diše, ali da? Tako je. Kada se beba kupa, 25 do 26 stepeni. Savjetujemo da temperatura vode kada se beba kupa bude 37 stepeni, to je temperatura bebinog tela. I savjetujemo da bebin krevetac ne bude tu gdje je toplotni izvor blizu, nego da bude malo udaljen od grejnog tela, od klima uređaja, naravno ako je moguće i bez toga. Dobro, i sad sve smo to naučili i došli smo kući sa bebom i sve smo zaboravili. Da. Mi, što se tiče naše prve posete, posle izlaska iz porodilišta, mi gledamo, bez obzira da li je mama bila i prisustvovala našoj školici, da mi njima sve pokažemo i da im prvo onako lepo sve objasnimo, pokažemo, saslušamo šta one ima nama da kažu i naravno ostavljamo vremena i za pitanja.
Aha, i šta pitaju, šta kažu mame, šta ih onako najviše brine kada dođu kući? One, naravno, prvo pitanje je kupanje bebe, naravno, zbog straha i tako, uglavnom kod, kada je prva beba u pitanju, kada je druga ili treća, onda ih samo podsjetimo na sve to. A kada je prva beba u pitanju, onda one nas čekaju da im pomognemo kod tog prvog kupanja, obrada pupčanika, pitaju za temperaturu, sve ovo što smo rekli. Uglavnom, da li je potrebno uvesti neke dodatne vitamine, to stoji po preporuci iz porodilišta, mi tako i savjetujemo. Voda? Voda? Voda. Što se tiče dojnih beba, i uopšte ne savjetujemo dodavanje vode, jer u majčinom mleku 80% ima vode, tako da nema potrebe za dodavanje dodatne količine vode. Jedino u letnjim mjesecima, ali nema potrebe. Tačno se vidi po fontaneli. Ako je fontanela u nivou ravni, onda nema potrebe za dodavanjem dodatne količine vode. I vi to sve proverite, ali dakle dođete? Tako je, tako je. Nama je sam ulazak u toj kućnoj poseti. Mi tačno vidimo kakva je situacija, na šta treba obratiti pažnju. Tako da uglavnom su patronažne sestre iskusne i velika pomoć budućim roditeljima. Čim dođe beba kući, dođete ili ne? Već danas po izlasku iz porodilišta mi sutra dobijemo izveštaj iz porodilišta koje su mame sa bebama izašle kod kuće i već tog prvog dana imaju prvu posetu naše službe. Aha, i dobro, Marina, ko je uplašeni, mama ili tate ili baki? Pa, bake su isto tu prisutne, naravno, one žele da se prisete kako, i one nama tako hoće da kažu mi smo ovako radile, mi smo ovako čuvale našu decu. Mame su opuštenije zato što su one već imale kontakt sa bebom u porodilištu, dok su tate tako imaju malo strah, plaše se. Zašto je beba budna, zašto beba plače, to su pitanja uglavnom tako. Jel da, zašto je budna i zašto plače? Tako, pa moramo kada da nekada spava, da, zašto da se spava, da, aha, tako je. Aha. Pa dobro, jeste, pa da vam kažem, strah je veliki, valjda nekako ljubav velika, pa i strah je veliki za ta mala bića koja ne znaju da ti kaže šta im fali, šta im nedostaje. Treba samo pratiti bebu. Znači? Bebe su tako male, a tako pametne. Zadovoljna beba lepo spava, to se tačno vidi, tako da nema potrebe paničiti. Kada je beba zadovoljna, mi tačno vidimo da beba dovoljno unosi dovoljnu količinu mleka i to je jedna. To brine već i to mame, da li je tako, jedna od, je da, od kako briga. Da znamo da je dovoljnu količinu mleka unela? Kada beba spava tako sat i po do dva bez buđenja, kada je bebi pampers pun od jednog do drugog preslačenja, uglavnom se bebe preslače pre sljedećeg podoja i stolica koja nam pokazuje da beba lepo doji. Stolica je zlatno-žute boje, tako da po tome mi vidimo da beba lepo doji, beba je zadovoljna, koža je glatka, po svemu tome mi vidimo da je njihova beba sita. Kažu kad je zelena, onda je gladna beba, tako da? Tako je, jeste, upravo sećam se i ja nečega. Jeste, jeste, zelena. Dobro, stolica nam, u početku bebe imaju zelenu stolicu po izlasku iz porodilišta, ali ako se to produži, to znači da beba ne unosi dovoljnu količinu mleka. Dobro je presvući bebu odmah nakon stolice, jer tada tačno vidimo kakva je boja. Dobro, sve su to neke lepe i važne informacije koje dajete mladim roditeljima, jer su pune te vaše škole, ali dolaze mame i tete? Imamo dosta trudnica, tako da pre korone je bilo i više. Sada smo smanjili broj u jednoj grupi, ali na našim časovima sve su prisutne i one jedva čekaju da budu časovi patronaže. Zato što jeste važno nekako direktno o nezi deteta razgovarati sa njima. 7 časova, vaša su 2, koje su još 5? Pored patronažne sestre učestvuje pedijatar, ginekolog, nutricionista, učestvuje ginekološka sestra, to su vežbe disanja i imamo stomatologa.
I psihijatra, izvinite. A i psihijatra, dobro, pa jeste, važan je i psihijatar. Dobro, Marina, šta je još važno? Ali imaš nešto važno što nismo kazali? Mogu reći da svim trudnicama, naravno, i budućim očevima, da nema potrebe za strahom, ne treba paničiti, naročito sada u toku trudnoće, treba uživati u ovim lepim danima, treba se odmoriti, naspavati i pripremiti za dolazak novog člana porodice. Tu su patronažne sestre koje su strpljive i mile, drage, tako da će one njima pomoći u svemu. Tako je da ih oslobode pre svega. Nekako ja nisam čula da je neko naudio detetu što ga je kupao neka mama ili neki tata. Tako da samo treba da se opuste i da shvatite to nešto prirodno i da uživaju. Upravo ste da ste lepo. Jeste, priroda je uredila da to tako bude. Mi smo tu samo da pomognemo, a priroda je uredila da to sve ide svojim tokom. Mnogo vam hvala što ste danas bili moji gosti, što ste nam ovako se lepo demonstrirali.